Gde ste, guys? Evo me, nalazim se u Heartlandu, u crvenom Volvu, u mojoj bivšoj firmi. Sad sam se probudio malo ranije, vozim na elektronski logbook i odlučio sam da prošetam do ovog jednog potočića koji je blizu ovde, čisto malo da se krećem. Imam sat vremena i 45 minuta do vremena kad mogu da krenem, tako da iskoristim ovo vreme ne sedeći u kamionu, nego malo šetajući. Vreme u Heartlandu je odlično i više nego odlično, jedino što malo duva vetar. Ali bar testiram sad ovu moju kameru, ZV-1. Nisam stavio onaj dodatni mikrofon, nego je ovo mikrofon iz kamere, pošto je mikrofon odličan. Možda onaj dodatni je malkice je bolji zvuk, ali je još nisam samo testirao po vetru. Tako da sad ćemo da vidimo kako se čuje po vetru. Vetar odande duva, baš gde ja idem. Moram da idem pokraj ceste malo dok ne dođem ovde i onda se dole spustim kod tog potoka. Nije to daleko od autoputa. Uvek kad šetate pokraj ceste, gledajte da idete vozilima u susret, tako da oni vas vide i da vi njih vidite, nego da su vam iza leđa, sigurnije. Moram ovde da siđem. Evo me, stigao sam ovde dole. Vidite, iza mene potočić. Ovde nema vetra kao gore, zato što je šuma. Zatvoreno je sa svih strana i onako dole je u dolini. Iću malo sad unutra da prošetam koliko mogu, pošto ne izgleda baš prohodno, ali malo ću prošetati. Kako je mirno ovde. Neverovatno koliko je voda bistra. Sigurno ovde da ima oni pastramki, pošto je ovo ovako malo brža vodica. A one to vole. Možda trenutno nisu tu, pošto su ono, one se ono sele, kako već ide. Ko zna, možda na leto ili da proverim na internetu kako i kad dolaze. Pošto sam vidio znak da može da se love pastramke ovde. Ovo nije baš za šetanje ovde, pošto nema staze, nema ništa. Bilo bi sad zanimljivo da vidim ovog jednog musa. Ali čisto sumnjam, oni nisu sad kod vode. Ujutro sam ih viđao i naveče. Verovatno ujutro dođu da se napiju vode i naveče i onda odu negde u šumu pa preživaju. Sad je ovde onako malo mekša zemlja. Možda budem vidio tragove. Verovatno da imam one ribarske čizme, sad bi mogao da odem na drugu stranu, ali nemam, pošto ovo uopšte nije duboko. Možda do kolena. Ili mrvicu više na nekim mestima. Ali ne bi propadao zato što je kamen. Tako da, zato i jeste čista voda i bistra. Ne znam za vas, ali ja kad sam pokraj vode, gubim pojam o vremenu. Moram da krenem nazad, pošto sam ja došao ovamo poprilično duboko, a nije baš onako prohodno, tako da moram s noge na nogu. Nemojte da zaboravite da opalite like ako vam se sviđa.
Evo ga, zakačio sam praznu prikolicu i idem sad samo da upišem u logbook elektronski i mogu da krenem. Guys, izašao sam na autoput. Kao što možete da vidite, vreme je prelepo. 22 stepena je ovde u New Brunswicku. Malo piri neki vetrić, ali nije strašno. Samo malkice. Idem sad do Grand Falls, moram da stanem tamo da natočim goriva i onda ću posle toga da vam ispričam šta se dešava, zašto vozim u ovoj firmi. Zašto ne radim onoj mojoj, tako da ostanite u videu ako vas to zanima. Taman sam krenuo da točim gorivo i slučajno zatvorim i sad moram prvo ovaj DEF i onda gorivo. Nema veze. Evo, morao sam ići unutra da si uzmem račun. Nije mi dao račun i kupio sam si kafu. Verovatno vas sve zanima zašto vozim ovu turu za Heartland, da ne radim onu moju novu turu za Toronto kontejner. To je zato što ovi sa kontejnerima i dalje štrajkaju i nemam pojma dok će da štrajkaju. Ne znam šta se iskreno dešava tamo. I još jedna novost je ta da mi je taj šef rekao da će on najvjerojatnije da izvadi Kenworta iz te firme jer mu se ne isplati. Pošto mu stoji kamiona, kredit ide, računi stižu. Malo i on u nezgodnoj sad situaciji. Ovaj moj prošli šef me je zvao neki dan, pitao me da mu uradim ovu turu ako mogu. Ja taman sam mu i rekao da ne radim, jer sad tu što ovi štrajkaju. Tako da me on pitao ako želim da se vratim na turu, da radim Heartland. Pišite mi slobodno u komentaru šta bi se vi napravili da ste na mom mjestu. Da li bi se vratili na ovu turu za Heartland, koju ono, znate da imate posla i da su konstantne milje, da tura ono, koju već poznajete, znate i sami znate. Poznajete isto sad koji i ja, pošto sam ono snimao godinu dana. Ili da sačekam da vidim šta će da bude ovo, gdje će ovaj da stavi kamion, ili da li će ga uopšte i da stavi negdje dalje, šta će se dešavati, nemam pojma. Pišite mi u komentar ako imate neki predlog, šta bi vi uradili da ste na mom mjestu. Evo ga, guys, stao sam ovdje u WC samo.
na jednu resteriju. Idemo dalje. Tamo je zašlo sunce, vidite kako je svetlo i nebo. Nije skroz zašlo. Promijenilo mi automatski status. Zaboravio sam promijeniti status na off, ali nema veze, on ga prebaci na čekić. Pa sad kad krenem da vozim, radit će. Imam 9 sati 45 minuta još vožnje, ali ostalo mi je do Montreala 3,5 sata. Tako da idem to da izvezem. Ovdje ću da završim video, neću više da snimam. Vidjet ćemo se u nekom drugom videu. Nemam pojma ljudi gdje ću da radim i šta ću da radim. Nadam se da ću do kraja nedelje da znam, jer čisto sumnjam da će ovdje da izađe iz štrajka, pošto ne popušta ni vlada, a oni ne znam koje uslove traže, šta traže, uglavnom nisu zadovoljni. I imaju uniju, imaju sindikat, tako da mogu da rade šta god hoće. Ali eto, najebo ja, najebo moj šef, taj i ne radi se, tako da nemam pojma. Uglavnom vidjet ću šta ću i kako ću i gdje ću, ali nešto ću sigurno iskomplicirati do kraja nedelje, pa ću da vam dođem sa informacijama. Eto, vi mi napišite ono što sam vam pitao, šta bi se vi uradili da ste na mom mjestu, baš me zanima vaše mišljenje. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao!